Crveni krst Plandište u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine akcija dobrovoljnog davanja krvi organizuje na svaka tri meseca. Treća ovogodišnja akcija i više nego je ispunila očekivanja što se tiče odziva dobrovoljnih davalaca. Dajem ono da bi mogao nekom da pomognem, ako postoji mogućnost na ovaj način. Poruka za one koji se još nisu odlučili na ovaj korak? Pa mislim da bi svi trebali da se odluče da daju krv. Nije strašno? Ništa loše u tome, ne. Ovo je moje 10. davanje krvi. Po ovim putem bi pozvao sve da dođu i da daju krv. Ako ne danas, da dođu, kažu, za 3 meseca kada opet bude organizovano davanje krvi. Ovo je jedan humani način na koji mi pomažemo svima kome je ova pomoć neophodna. Dajem 14. put krv, svaki put ovde. Mislim da bi trebali i mnogi drugi takođe da daju krv, da pomognu i sebi i drugima. Poznajem mnoge koji ne dolaze, a trebali bi. Najmanje 15 puta smo do sada dao krv. Poruka je budimo humani, pomozimo našim sunarodnicima, našim kolegama, komšijama. Lepo je osjećaj za zajednicu dati, za svoju državu. Ja sam nulta negativna i dolazim uvek kada mogu da dam. Davala sam i ranije kada je Crveni krst sarađivao sa institutom iz Beograda. Upravo sam proveravala, pošto nemam statistiku svoju, ne vodim, nisam revnosna. Ovo je 23. put kako dajem za institut Novi Sad. Nastavit ćete da dajete krv? Da, naravno. Sve dok mi dozvoljavaju godine i zdravstveno stanje. Operativni program u bolnicama je krenuo, pa su potrebe za jedinicama krvi na dnevnom nivou sve veće. Zbog toga je dragocen svaki davalac, bez obzira na krvnu grupu, kažu u zavodu. Uvek su građani Plandišta bili humani, tako da su se i danas odazvali ovom pozivu.